Ćao, ovo je Mogu ja to sam, s tim što sam u ovom klipu, ja, da, bit ću sam. U jednom od klipova, odnosno u jednom od komentara ispod nekog od klipova je neko napisao zašto ne biste napravili klip sa svim Maksimovićevim imitacijama. I welcome to that clip. Welcome to that clip. Dakle, ovo je klip u kome ću ja da pokažem par tih nekih imitacija. Ideja mi je da objasnim kako, s tim što ja nemam zapravo objašnjenje kako. Ja sam zapravo kao jedan mali sunđer i kad nešto vidim, u principu ne sve, ali mogu to da ponovim. Ako čovjek ima još neku dodatnu specifičnost u smislu u način izgovaranja određenih reči ili neke gestikulacije, utoliko mi je lakše to da prekopiram. Za početak ću da krenem od najvažnije imitacije. Između ostalog zato što je uvijek veoma aktuelna. Ako me pitate, reću vam, dosta dobar prolazi kod ljudi. S tim što nekad zna da bude i creepy. I najviše ljudi vole u stvari kad ubacite neki tekst koji ne očekuju. Naprimjer, sa koje ste vi televizije, Nemanja? S američke televizije. Pa zašto onda pitate za ruske, mogu ja to sam klipove? Nemojte vi da brinete, možda nemamo teme kao što imaju hrvatski klipovi, ali reći vam otvoreno, ne treba vi da brinete sa američkog kanala za ruske klipove. Moram da kažem da kad sam bio mali da sam mnogo gledao Indeksovo radio pozorište, odnosno Indeksovce, i slušao Indeksovo radio pozorište. Imam zadovoljstvo i sreću i da se poznajem sa Mićkom Ljubičićem, ali otprilike nešto što Mićko radi sam ja negde naučio da radim tako što sam gledao Mićka. Ne brinite ništa, puška je zakočena. Kotaška Račić je recimo dosta bitno da opustite tako vilicu i da dosta kolutate očima, kao recimo davitelj protiv davitelja, kad kaže, halo, nisu to smetnja, znate, to jedem krempite, jer osim toga što mnogo volim ovu pesmu, mnogo volim jesi krempite, gospodin Dobrila. Mama, ajde ti sviraj, a ja ću da pumpam. Sjetio sam se da sam sinoć bio, sve sam karamfile prodao. Pa zašto ja manijak, ko je kome otkinuo uvo, ja njemu ili on meni? A zatim je na redu druga najpopularnija imitacija. Ovo je recimo nešto specifično što ne može mnogo ljudi da uradi. Pretpostavljam da ima veze sa dubinom glasa i uopšte sa grlom. Dakle, ono što ljudi najviše vole, to je da izmenimo tekst i da kažemo da do snimanja za Mogu ja to sam ima još 472 km. Tu se nalazi Nemanja Maraš, tu se pored njega možete ukrepiti i natočiti tečni naftni gaz. Pogledajte šta radi ovaj čovjek, pretiče preko duple pune. Zaista, zaista najoštrije osuđujemo ovakvo ponašanje u saobraćaju. Recimo, kod Vojislava Koštunice, dosta je važno da se radi na tim pauzama i da to bude tekst koji je uglavnom nešto o čemu niste bili obavešteni. Dakle, mislim da postoji 12.44 razloga da se subscribe-ujete na Mogu ja to sam, a kada budemo došli do 12.44 lajkova na svakom videu, tada ćemo prestati i da snimamo. Jer recimo, kada radite neke određene ljude, onda je potrebno da promenite potpuno fizionomiju i da promenite izgovor. Dakle, to je, jedva čekam da Nemanja Maraš dođe, pa da počnemo da snimamo Mogu ja to sam. Jeste vi videli prste toga čovjeka. Jeste vidjeli prste? To su prsti jednog preveznog snimatelja, a ne jednog youtubera, da ne kažem blogera. U zatvoru leže ministri koji su poneverili, pogrešio sam, u zatvoru leže poljoprivrednici koji su poneverili po 20-30 litara nafte, a ne leže ministri koji su poneverili po 20-30 miliona maraka. Dakle, like, share, subscribe. Ima tu još nekoliko glasova koji bi možda mogli da žive samo u crtačima. Kao što recimo glas Petra Sofronija. Ja mislim da je to u originalu radio Ljubiša Maja Bačić.
Neka, gospođo, neka, ne treba, ne, neka, gospođo, neka, ne treba mi ljubav da me greje. Imam, kažem, imam zavoje. Sine, ne bojša. Dakle, to je malo negde ovde. Ja ne znam kako to radim, ali, ali radim. Recimo, kod Slobodana Miloševića je dosta važno da imate taj odlučan pogled i bradu dignutu. Kosa manje više. Dragi građani i dragi pratioci kanala Mogu ja to sam, u prethodnih 78 dana snimljeno je dosta klipova koji su objavljeni na ovom eminentnom kanalu. Što se mene lično tiče, mogu samo da vam kažem, kliknite na like, share i subscribe i to tako treba da ostane. A što se mene lično tiče, ja ću se posvetiti mom unuku Marašu. Dakle, što se tiče kanala, Mogu ja to sam, vas niko ne sme da tera da gledate. Vi treba sami da gledate, a kasnije da kliknete na like, share i subscribe. I to tako treba da ostane. Hvala vam što ste gledali još jedan Mogu ja to sam, nadam se da ste se dobro nasmejali. Ovaj klip nije imao za cilj nikoga da uvredi, ali reći vam otvoreno, ako mislite da ćemo za dve najkasnije tri i po godine da imamo 20.000 subscribera, reći vam da će tako i biti. Dakle, like, share i subscribe. Ćao, ovo je Mogu ja to sam, ja sam Miloš, Nemanja je naravno iza kamere. Nemanja, reci ljudima ćao. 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 Evo banke, Maraše moj, snimaj me ti. Ti ćeš tu kadrirati, pa ćeš i montirati. Hej! Evo banke, Maraše moj, snimaj me ti. I welcome to that clip. Dakle, ovo je klip u kojem ću ja da... Ostaje samo Slobodan Milošević, ali za njega moram da napravim frizuru. Budite na vezi i pauzirajte klip. Prekini! Prekino.